neposrednoj blizini manastira Gornjak počinje nekoliko staza za okolne vrhove. Jedna od njih je i ova staza za Mali Vukan i Veliki Vukan. Mi danas idemo na Mali Vukan, on se nalazi na otprilike 6 km odavde i preći ćemo nadmorsku visinu od oko 650 metara. Krećemo. Staza kojom smo krenuli počinje nekoliko metara od motel restorana Gornjak, odmah preko puta magistrale. Konstantan uspon kreće od samog početka, ali prva nagrada dolazi već posle samo 10 minuta hoda. Mali vidikovac sa lepim pogledom na Gornjačku klisuru. Na šumskoj stazi ima kamenja, a i sam vrh je potpuno stenovit, pa imajte na umu da za uspon treba da imate odgovarajuću obuću za outdoor aktivnosti i da gradske patike nisu opcija. Ovo je inače staza koja se preporučuje početnicima jer nema tehnički zahtevne deonice. Iskusniji planinari vole uspon na Mali Vukan preko grebena stazom koja počinje kod česme 4 lule. Ipak, za savladavanje velikog kamenja koje zahteva i pomaganje rukama prilikom penjanja, potrebno je malo iskustva i dosta spretnosti. Zato je za početnike najbolje da se drže ovog uspona kroz šumu koji na više mesta pruža čarobne poglede na klisuru i manastir Gornjak. Evo nas na trećini staze, najteži deo puta je za nama, pravimo sada malu pauzu s obzirom na to da je uspon bio kontinuiran od početka staze do ovde. Prešli smo otprilike 300 metara nadmorske visine i toliko nas još čeka do kraja našeg današnjeg pešačenja. Ono što posebno izdvaja Homojske staze je velika raznovrsnost terena na koje se nailazi na putu do vrhova.
Uspon na Mali Vukan pružit će vam najrazličitije krajolike, od guste šume do kamenitih litica i grebena sa kojih puca neverovatan pogled. I sve to na maloj kilometraži i na maloj nadmorskoj visini. Sa izlaskom na greben pri vrhu, vetar počinje jako da duva i dobro je imati kapuljaču ili neku zaštitu za uši. Neophodnost planinarske obuće ovde dodatno dolazi do izražaja, jer po ovakvom kamenju je teško, a uz jak vetar i opasno hodati u običnim patikama koje se klizaju. Visina Malog Vukana je 752 metra, ali iako relativno nizak, ovaj vrh pruža predivan pogled na Homoljske planine i okolinu. Nakon Malog Vukana možete da nastavite dalje da pešačite do Velikog Vukana. On se vidi odavde i do njega ima otprilike još 1,5 kilometra, ali do tamo ima odavde jedna velika nizbrdica, pa velika uzbrdica. Tako da, u suštini, ukoliko vidite da će da počne uskoro da se spušta veče, kao što smo mi sada to primetili, ipak je bolje da se vratite nazad, a takođe i za ljude koji tek počinju da planinare i nisu još u možda nekoj najboljoj kondiciji, uspon do Malog Vukana je sasvim dovoljan, pogled je prelep, neposredno pre Malog Vukana je takođe jedan veliki uspon, tako da mislim da je od manastira Gornjak do Malog Vukana onako jedna sasvim optimalna staza za planinare početnike. Vraćanje sa vrha je istim putem, a rutu smo snimili na Wikilog i možete je naći u opisu videa. Ako vam se dopao ovaj video, pozivamo vas da ga lajkujete i da se subscribe-ujete na naš kanal. A za više planinarskih priča posetite blog tamovamo.com.